Evo ne snimam te, u drugim meseci mi rekao počinjete da radite. A sa kojim radnicima? Pa mi ćemo da, da tražimo koji radnici hoće da dođu. A ovi ljudi sad da idu ili na biro ili šta? Ne znam, oni tamo pravna, to pravniki su tamo rešili, ne znam kako su rešili. Pa, ko ti duguje? Pretpostavljam da ti neko duguje. Drugo nema ništa, samo to. E, moj Safet.